Hajde, step up sad. Sad step upaš. Hajde, step up ne ja, ti Orn, hajde. Hajde, možemo i na njega. Je moguće ovo? Pozdrav, braćo, dobrodošli u još jedan videoklip sa bratom Dabrimom. Ljudi moji, igrao sam jedan od najtilting gameova, jedan najsmešnijih gameova pre par dana na streamu, tako da nadam se zaista ćete uživati u ovom klipu i da će vam se svidjeti ovaj game. Ja sam bio tilted od početka do kraja, napravio sam svašta u game, ukrali sam mu penalty, vidjet ćete svakako, tako da ako vam se sviđa ovakav content, obavezno upite like i subscribe, idemo lagano ka tih 100.000 subscribera, tako da uživajte u ovom gameu, a mi se gledamo i družimo na klipovima i streamima. A tek je sad krenuo live. Jebo mater svoju! Tek je sad krenuo live, jebo mater. Jo, dobrodošli u game, ljudi. Flash basic? Kako su istralo, jebote koliko sam se iznervirao. Mislim da on ide na mene. E, nije. Kako je istralo Batenga, naravno dao mi je kill, ja sam presrećen. Dobro, idemo polako ljudi. Dobrodošli na live, brat je spreman da vošti, sorry što palim ovako na boom, bez da stignem, lepo najavim, uradim intro itd. itd. Ali dobrodošli na stream, brat, 477 LP-a ima. Ne planiran live večeras, sam bio fazano, aj, nije mama rodila pičku, iskreno. Neće se challenger sam uzeti, dok god dobijem gameove treba da se igra. Tako da, welcome to the live stream, my friends. Do, mi idemo na Divine, posle Divine-a pičimo verovatno Botrk, možda i full tank, vidjet ćemo još došli, imamo Orna i Svejna, tako da bi ja mogo da igram lagano damage u ovom game-u skroz. I mislim da možemo da ubijemo top lane još jednom. Mislim, bilo je obvious. Nije, treba on da uzme kill, ali dobro. Me zajebala neko da nisam bio ovde u range, ovako sam se trebao se zaletim u njega. Pritom trebao sam baci mi je, ma da vidio bi me svako skočio bi na mene, ali Karla bila tu. Možda smo trebali tučemo Rengara, kako smo ovo pregrupo izintovali, boš. My bad. Ja sam najgori igrač na svetu. Okay.
Nice, ovo izgleda lepo baš. Radimo zmaja, posle zmaja bih gledao da se resetam. Iako troludska moje game i protivnici troludskaju jako, tako da ovo izgleda obećavajuće. Ovo izgleda obećavajuće, braću moja, dobra. Ajmo kući. Kući, Ninja Tabi u Vicent. Ninja Tabi u Vicent, sigurno. Ninja Tabi u Vicent i posle toga možemo da igramo i tanki iteme. Ja mogu i da ostavim bot side, odno top da očistim. Za malo. A brate, preko cele džungle su došli. Znači, ne mogu verovati da su me toliko izjurili. Da, on je mrtv. Kajem priču. Dobro. Idemo Niš! Jo. Mršno spavanje. This was good, my friends. Opa, ovo je za novi follow na TikToku, sam ubacio sound, kako se čuje retardirano. Da, to nisam namislio, ne vidim nikako izgleda taj moment. Opa! Whip! Whip sound! Ok, ali je Lulu spasio ovog. Ovo je GG, guys. Ovo bi trebalo bude gotov game. Posle ovog playa ne vidim kako ga oni comebackaju. Ok, vidim te. Čekam da prođe wave i dolazi. Jer me to on upravo video sa tim minionom. Dobim dobro. Jedem govna, treba da se backam. Jedem govna i on je mrtav. Kako volim ovako kažem, jaj dobijen je game i sad bacim ja in. Uzmu kulu, 2 kila, oni se okrenu, dođu, ne znam ni sam kako su došli, ono. Alaj. Da li ići na GA, da li ići na nešto drugo. Ne znam što da bilo da vam ljudim. Moram zbrat bez, i nađi devojku šta si... Se napalio toliko ime, gde si bonito? Devojčica? Nema devojčice za mene. Dok ne budem challenger, nema devojčice, ljudi. Simple as that. Dok ne bacim, 10 je, ali je challenger, nema ništa. Samo da sam izvukao to, da bude. Dobro. Ovo je sobe omrli. Bat bro! Just go S5, please. Brate, Rick je legit bacio na failure, sam mislio će sam da gubi. Jedan govno. Mi ćemo legit izgubiti moj game.
Sam jinxovao, ljudi, ovaj game. 7-3 mi ovaj retard jinx ide run downa, daje besplatne killove. Smo mi jinxovali ovaj game. Je moguće da ću da izgubim ovaj najfree game na svetu, brate moj, sa prefidovanim Sveinom, Ornom i Viegom koji smo dobili laning fazu. Molim vas. Pritom Svein ide na mid, a te Adi Carried ide bot, Adi Carried nastavlja da run downa i Svein sa 10 stakova ide i umire random nakon što nema ward na midu. Legit ću da izgubim ovaj game. A, imamo 20 puta jači team comp, i jedan po jedan idu i umiru. Molim te, ovaj lik je sam, dođi. Gde? Da, Feli sam se sve prevoštio. I on je mrtav isto. A Feli su šota. Da, mi smo izgubili game. Ja ne mogu verovati da ja gubim ovaj game. Guys, stop tilting. This is the freest. Mogao sam bacim stopwatch ovu, mislim ja trebam da step upom. It's fine. Ne, ovo sam samo sam brate urekao game. To je sve. Daj mi pen. HAAA! Jebem li ti, game ti jebem! Da je sa jebenim Liandrisom mi uzo pentu! Nemoj da me jebeš, brate moj! Ne, ovaj cel game, samo želim da ga izvijem. Dva na dva, ovim mi trebalo da mogu da ih ubiju.
Da, moj tim je poseban za sve para. Gde ćeš? Gde ćeš, Lulu? Molim vas, idite back. Ajde, idi, vidite, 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 brate, kad ima stealth znači da te vidi. Ajde, step up sad. Sad step upaš. Ajde, step up, ne ja, ti, Orn, ajde. Ajde, možemo i na njega. Je moguće ovo? Ne, ovi ljudi su samo hendikepirani. Ovi ljudi su samo hendikepirani. Kunevam se. Idem po pentu. Daj mi pentu! Daj mi pentu, bre! Reši majmune, grupe, koliko nosim ovaj game? Koliko nosim retarde, grupe? Kako su retardirani, ja ne mogu da verujem da su ovi ljudi ovoliko retardirani. Smo izgubili game. Šta mi je sljedeće, ajte. Nije kraj gamea, mnogo je teško bilo, brate, nisam znao kako da ubijem. Sve mislim da ovaj, a što najveće ovaj nije imao, brate, ovaj nema zonju, brate, ja sve vreme mislim ima zonju, čekam da baci zonju, gledaj Alexa, mogo si ranije da ga ubiješ, nego sam se prašao da će me one-shotovati ovaj. Ništa, ima botrk. Dobro. Možda sam mogao bacim flash double sa Malkem na Feliusu. Ali nisam vidio nikakav follow up. Da sam imao GA to bi radio sigurno, ali nisam vidio nikakav follow up. To Rengar završava game. Samo mi reci da Rengar završava game bez kula. Bez minjona. Ima minjone. Završava game. Završava game.
Brate, ne može ovo, majke mi ne može, brate, ne može, brate. Ne može ovo, majke mi ne može ovo.